Šta da radimo, gospodine? Smirite se, polako. Gospodine, molim vas, ja nemam telefon. Polako, evo dugme, evo dugme za alarm. Sačekajte malo. Kako dugme za alarm? Sačekajte, prvo ćemo da... Miro, ispustite dugme za alarm. Plašim se, ako dođemo, roko 5 minuta ako dođemo, aj ste nije problem. Pomoći. Ako niko ne dođe za 5 minuta, onda ćemo zvati. Ja gubim vazduh. A smirite se, polako. Sačekajte 5 minuta, pa ako niko ne dođe, onda ću ja nekoga pozvati. Pa koga ćete pozvati? Ma nije problem, imam prijatelja ovdje. Ja sam svi prijatelji, to će baš znaju da ste vi uzmanili. Pa nema problem, pa ja sam inače pošao kod njega. Oh, tako da nije spogao. Pa gdje me telefon, zovite ga, čoveče. Evo tu je. Sad čekajte malo. Evo sad čekajte. Šta je lagno? Sad čekajte. Pa šta snimaš? Evo sad ćemo ga zvati. Evo. Sad ćemo pozvati. Ćao. Ćao, Aco. E, pošao sam kod tebe, ali zaglavio se u liftu. Jel možeš nekoga ti da zovneš, tu je sa mnom jedna gospođa koja je mnogo paniči. Sad da li je klaustrofobična ili je nešto drugo u pitanju, ne znam, ali treba mi majstor da dođe da pogleda šta je. To, znači izvađeš. Okej. Ništa čekamo. Za koliko? Nije problem. O, što ste rešili problem, evo, svi trče. Baš vam je prijatelj. Ništa, sad ostaje da čekamo majstor.